Članovi Udruženja građana za negovanje kulture i običaja Crnobarski koreni pre više od 2 godine započeli su renoviranje kuće seoskog doktora Dragorada Osećanskog, koja je obnovljena, dograđena i pretvorena u spomen kuću. Finalni radovi su u toku, zalaganje dobrovoljaca ne manjka, a svečano otvaranje kuće koja će biti na raspolaganju meštanima za razne sekcije planirano je za početak maja. Stoga su se u renoviranim prostorijama danas okupili članovi udruženja, ali i gosti koji su na sastanku dogovorili dalje korake vezane za ovaj projekat. Da otvaramo ovu, da tako kažem, ne sednicu, već sastanak jedan u kojem malo šire popričali šta smo do sad uradili, šta bi još trebalo da se uradi. Uspeli smo, ja mislim, preko 95% da otvaranje napravimo 2. maja. Pod ovoga bi napravili zastavu veliku. Dragan Krsmić, ja sam predsednik Skupštine Crnobarski koreni. Organizacija nam raste stalno, već smo stigli do 150 članova, tako da napredujemo. Pozvali smo jedan broj naših sugrađana i gostiju da prosto pogledaju šta smo do sada uradili, jer planiramo za 1. maj, drugi maj, jer drugi dan je rođendan pokojnog doktora, da napravimo svečano otvaranje. I da mi prosto od drveća ne vidimo šumu, jer smo stalno ovde, da nam ljudi kažu šta smo propustili, šta bi mogli još da uradimo i tako, da prosto porazgovaramo i da pokažemo ljudima dokle smo stigli i da im nekom broju ljudi i objasnimo šta će biti namena ove kuće, pored same izložbe koja će biti tu spomen sobe, šta ćemo još imati tu. To je osnovno. To je u stvari jedan razgovor i planiramo da napravimo jedan odbor koji će pripremiti to svečano otvaranje. Mi smatramo, ako bi postavili u ovu prostoriju samo fotografije i tekstove i predmete od pokojnog Dragorada, da bi mali broj ljudi dolazio to da poseti, zato što je sve manje ljudi koji se njega seća. I kroz nekoliko godina kad dođu mlade generacije, onda bi bili u situaciji da nemamo ljude, jer jednostavno ne znaju, niko ne zna Dragorada. Tako da smo mi razmišljali da ovde u ovoj prostoriji pravimo razne radionice. Tu smo uspostavili saradnju sa školom, tu je danas i direktorica, tako da oni će neke njihove sekcije prosto premestiti ovde i mi ćemo im pomagati da im pronalazimo neke ljude stručnije koji će im pomagati da se usavršavaju u pojedinim svojim željama i nekim talentima. To je osnovno. Drugo je ono što sam ja primetio, da u zadnje vreme u selima se ljudi sve manje druže. I planiramo da ovde okupljamo i penzionere, i lovce, i ribolovce, i sve ljude, jednostavno da dolaze ovde, nek dođu da popiju kafu, da se druže, da se ispričaju, jer to nam fali. Ostalo nam je napolju da uradimo do ulice tu fasadu ograde, ostali nam je još kapija i ostalo je ovde da završimo postavku. Prosto uradili smo jedan primerak kako bi trebalo da izgleda ta postavka, pa će i ovi ljudi danas malo prodiskutovati to. Ako se sviđa, onda ćemo krenuti odmah da to uradimo.
I neke sitnice su još ostale na polju oko roštilja da se odradi i to, ali sve u svemu mislim da ćemo moći da, da stignemo i da, da uradimo ono što smo mi planirali. A bit će sigurno nekih stvari koje ćemo i kasnije i posle otvaranja moći da dovršavamo i da, i da radimo. Mi smo krenuli sa namerom da radimo samo monografiju sela i sad me tu ljudi susreću i kažu pa šta je sa monografijom, sad ste stali. Nismo stali sa monografijom i dalje prikupljamo materijale jer to je istraživački jedan rad. Evo pre neki dan smo bili u Šapcu nas trojica i u biblioteci smo 20 knjiga prelistali da bi našli samo jedno ime. To je ogroman je to posao. E sad, umeđu vremenu, kopajući po raznim materijalima, mi smo saznali da je naša osnovna škola jedna od najstarijih u Srbiji, odnosno druga. Najstarija osnovna škola u Srbiji je Kralj Petar u Beogradu i onda smo mi. Doduše, ta naša škola je trajala samo 7 godina, pa se onda ugasila, ali svejedno, jedna je od najstarijih i ove godine je 290 godina i onda smo se sa školom dogovorili, pošto smo mi svi bili đaci te škole, da mi uradimo, napišemo tekst, a škola će naći sponzore neke da odštampaju. Spomen kuća dr. Dragora Dosićanski u Crnoj Bari, osim što će od zaborava sačuvati uspomenu na ovog velikog humanistu, lovca, ribolovca, cijenjenog čoveka i lekara, zamišljena je da bude i mesto za humanitarna, obrazovna, kulturna i sportska dešavanja, ističu u selu Hajduk Stanka.